I pola svima, dobrodošli u moju novu epizodu. Danas ću igrati nešto kao da sklapam draft i ako vam se svidi ostavite like i ajde da krenemo. Ajde da se ovoga. Nema najsliku. U samom gledam šutu. E, može, može, može. Što da ne roben. Što da kojem? Što da bozi? E. Ok. Jedno mi se baš nisu. Ok, neću ništa da vidio. Ajde, ući ću te veza. Čisto prosto. Čisto prosto. What the fuck. Ajde da se o. I sada... Može. Merte Zeker, ne volim ga, ali šta da radiš? Coolman. Okej, okay, ovo nije tako loše. Sada koga ne želo ću dobiti. Naravno. Aj, nalaz, što da ne? I sada ko će biti niko? Ali bolje mi je. Bolje će misliti. Ja sam ovako lejbek, aspijal, kueta. Ne bolje, pa da, uvijek ću gledati. Ajde on kros. Ovo, ovo neću ništa više da menjam. Odmah to. Da, ali neću da menjam, pošto ako bih promijenio, onda bih sve odšao u dim. Ajde, što ti? Da ne, može. Ajde, bre. Čeku, što da ne, nisi baš toliko loša. Ajde, sada ko će da budi. Ajde, Valdeš ti, ajde, što da ne. Finiš 187 rita, dobro je. 96 na odnosi, što je stvarno predobro. 96 na odnosi je predobar i... Ajde, počnem stati. Dajte go, ajde! Legenda daj go, ozio daj go. I to ono, legenda. Ajde, uspio do kraja. Ajde, ovi ako se pobjede, jebo vas. Pa da, mi ćemo pobjediti. Ja možda ću da otvorim neki pack. Njokoj. Ovo će biti previše teško. Ali, ajde. Sada... Šta? Viš? Ovo treći jedan na kojim se zadržava. Ajde, pomenite ih. Vi ste bolji.
dobija se dobar pet. Kako ja znam. To, to, to. E, ovo sam čekao. Ja, vidimo što ću vidjeti ovo special token. Neki informić. Što da je? Dobro. Dobro. Premium, gold pack. Kosti. Kandreva, okej, legenda. Sila sam koga imam. I premium pack, ovaj da vidim koji će biti. Daniel veš, nije loše, nije loše. Tiago, Stojić, Mirnas. I ovi, random. Ajde, close, exit. I hoću nešto da vam pokažem, kojeg sve imam. Samo malo. Imam jednog jako dobrog igrača. Ko mislite da je Ronaldo, Messi i to bilo šta, ali ne. Ajde, napravo. Morat ću da izađem. I vidimo se kada... I evo nas, ponovo sam ušao, nešto zakočilo. Idemo u My Club. Ne ovdje, nego u kartu. My card. Ja sad ću ti vidjeti kako su dobri. E, o ovome sam pričao. O Iniesti. De Bruyne. Lewandowski. Ricardo Pereira. Howard. Toni Kroos. Modric. Coutinho. Sergio Ramos. Royce. Neki tu. Platin Hard. Mario Fernandes. Payet. Alaba. Fabra. Handanović, Benzema, Bonucci, neć tamo, Insigne, Matuidi, Ribery, Payet, Santi Cazorla, Milner, da, Marcelo, Jordi Alaba, Leno, Aubameyang, Brazil, Tony Kompany, Pique, Miranda, i da, dosta ima njih, neću da nabrajam svi, znači, evo već. Ovako ću brzo, da vidim, predobar. Legenda. Oxlade Varane. Da, to bi bilo to, tako. Ne, neću da ništa. Sada ćemo, otvorimo jedan jako brz draft. I ovako ćemo. Ajde brzo. Messi. Molim te, budi Suarez. Suarez. Budi Neymar. Ništa. Ajde budi su tebe. Budi te kur. Kroos može, nije loše. Ajde mjesta. I dobio sam dobro mjesto. Ajde ovdje da Markus. I Dramio. Mojte budi Tuhija. Ajde ovdje. I dolaj. Jeli pa Luiš. Ja sad si mi zadesio. Ding water. I golman što si mi zadesio. Aj, daj mi nekog dobrog. Evo, gdje je? Nema veze. U, Van der Sar, tebi ću morati. Ne, ja, sorry, ali moram. Neće spati. Žao mi je. Ej, Beckham ću na informaciju da mu znam da nije u njegovu poziciju. Onda se makar neko slaže.
Dobro. Što da ne? Ama. Može. Ne, konec. Ajde, daj mi. Ova me, ja ne imam, daj još bolje. Robert Firmino. A bolje da je onaj drugi. Bolje da je Kutinjo. Ne troler. Ne mogu biti troler. Marko Sinđaš. Ajde. Gizmani, gizmani. Ovdje broje pičkali timo. Koga se dobio? Nani Golan, što ne. Neću da te menjam. Nema ako je. Mora se da moj. Kako se više da se u stoke mislim, okej. Može. Rojs. Eto, ajde idemo finiš brzo. Ajde, 187 rating. Rating nije loše. I ajde mu da počnemo. Ajde, dajte gol. Ali mi. Ovakav zekpan da gol sam. Ovo smo Rens, dobro je. Znači smo spravili. Idemo ovako sada, ajde, dajte gol mi. Ne vi. Ko ti je dao gol? Dobro. Čekaj, neću da izađem kad sam već naprije dao. Ajde. Ajde. Pa legenda brani koliko. Ajde. Ajde, pobedit ćemo. Možda. E, već mi se čini da ćem. Dobre, Neymar. Sada otvorimo pack, ove finiš. Premium pack, nije loše. Ani Ibu, Neymar. Dobio sam ovoga i mjestu običnom. Najobičnijem gold paper, ako mi povjerujete. Bale, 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 to, Bale, Bale. Dobre, Bale mi je trebao. Ajde, bude i Ronaldo. Malo previše to našo. I... to je bilo to od ove epizode, dobio sam Bale-a, što nisam 100% očekivao. I to je bilo to od ove epizode, vidimo se sutra. Ćao!